Za ovu godinu ne možemo da se lično sastanemo i pogledamo filmove zajedno i diskutiramo o njima zajedno. Nažalost, kultura u vreme COVID pandemije mnogo je trpi i jedna je s najpogođenijih oblasti našeg života. Srećna sam da savremene tehnologije nam omogućavaju da i u ovom teškom slučaju pogledamo filmove, družimo se malo preko elektronskih mreža i nadam se da i tak ću gledatelji film festivala Viva uživati. U kategoriji ekologija bilo je 10 filmova. Svi sam gledala i uživala sam u tome. Tema su različiti i način je različita, ali svima je jedno isto. Briga za probleme s kojima se suočavamo u svetu. I nema lokalnih problema. U svim pričama bilo je i nešto globalno. I na kraju bi se htjela zahvaliti s celog srca svim organizatorima Viva Film Festivala da i ovim teškim okolnostima uspeli su organizovati festival i ovu godinu.